Nezvijestim se, pa ne znam za sebe. Padnim, pa da ne znam da duđim sebi ti vaka sine. Ne jedim ništa, ne imam od čega. Eto, kako je tako, eto. Ne imam od čega da živim, stvarno. Pa da nisam bolesna, opet bi se nekako borila, opet bi što tako me pomogla, radila ako mogu, ali ne mogu više. Eto. Ja sam išla na tu komisiju 5 puta, ništa nisam mogla ostvariti. Bez obzira što si ranjavana. Džaba je što sam ranjavana. Eto, da vi samo vidite, nema ali ja veze, ne mogu. Nema veze, meni nema, stid, mi te vjerujemo. Meni je stid. Nemaš potrebe pokazivati. Jes, neću, strid me, sine, oprostite, ko djeca. Ništa. Eto, odavde dobro, u mene, evo vidiš, ovo se zna, vidiš, skroz je, odavde dobro. Jes, Boga, možiljak. Sreća nije kosta oštećena. Evo, došli smo naravno danas u Šahmere da te posjetimo. Hvala vam. Kažu, situacija nije baš najsjajnija. Nije nikako. Šta je bilo? Nikako nije. Samo pada, boli me. Nisam dobro, nemam od čega da živim. Nema. Situacija nikaka. Ako u Boga vjerujete, ako možete šta pomoći, ako ne morate, neko budete zdravi živi, pa ne može. A koliko naravno traje to već ta ovakva ova situacija? Evo ima gotovo godina. 2 da ja ne mogu, da ja padam, ne mogu i gotovo. Godina, 2 stvarno, kroz me borilo, ne mogu na noge, ne mogu ništa. A i bolest već? Bolest ima duže vremena. Znamo vrtoglavica, nesvijesti mi se. Ne mogu jesti, ne mogu spavati, ne mogu ništa. Da izvinete, otpužem nekad u kupatlo, ne mogu ništa sebi roti, ne mogu ništa, ne imam od čega da živim, eto. Evo, znaju svi kakva je situacija, eto. Djece nemaš, jel tako? Ne imam djeci. Ljudi mi to pomažu. Ogrev nikakve godine ne mogu da kupim. Danu mi ljudi, pomognu mi, koliko mogu, koliko ne mogu, eto da Bože, ne imamo ga to čega, opet plaćim. Opet čovjek donio one 2-3, one, kako se zove, palete, i ja. Eto te grančice prebacio, iskra su ubude. Ružno bilo pogledat, ne mere se meni da priđi. Oto u granj iskra su. Ja bajk izišla, ma kaki, padam, samo padam. Dotimam se ja koliko mogu, ispužim, ali ne mere. Eto, vidite kakva je situacija, nemam šta. Sve je odrti, sad strepim, sad se tresem iz tuku, ništa pa hajde. Eto, vidite sami kako je šta. Znači, Nano, do sad cijelo ovo vrijeme su ti pomagale komšije ili poznanici? Pa ja šta su mi drvava, ako ne mogu nikakve godine. Evo 2 godine, dovlači mi čovjek. Hoće se vop iz Rahića, drva mi do ukolani, olomlani, 2 godine, ne imam šta da ložim. Šta ću ove godine, ne znam. Kako ću, dane mi narod malo što šta, eto. Ove grovi. Godine i drva i nemaš, kako vidim. Pa nema, eto vidite. Jama, ja. Pomalo malo do ukolani mi. Šta ću to, eto kako ću, šta da radim. Ne mere, pa hajde Bože. Što mi dorna, ni svijet umije, eto. Ništa jes, ništa piti. Zima ide, nemoš kako šporeti, ne imam. Progorila. Dala mi žena, davno, prije tri godine dala mi malo šporeti, bijela šporeti. Sulinar progorije, progorila sa strane, puši se. Ne mogu sebi naložiti huda, ne mogu ništa. Eto.
Ništa pravda jedim, niti mogu šta da jedim, ja samo padam. One ovako što šta donesu. Boga mi istinje tamo. Istinje žena i mladić neki dan donesem pite. De malo nina, de supu mi napravi. Hoće narod se vam donesi. Što šta kogod, Boga mi. Iz Trebenika ima jedna žena, donese im čisto, čovjek. Hajde jedno, de nazor, de čaja, de tablete mi uzimala u srca. Hvala im. Što god koliko može pomoći. A Nano, malo prije si spominjala srce. Šta je u pitanju? Pa da samo mi zahlupa jako. I ja se hoću da unesvijestim, padam. Eto, šta je. Da li je to pretisak, da li je to... A nisi kontrola imala skoro nikak? Nijesam, sine, kuka, nemam pravo na liječenje. Nijem ništa, ja sam izranjavana. Stid me zavraćati se svaka čast kod djeci. Ja sam za vrijeme rata ranjena. Evo mi geler ima u glavi. Tri mi bili u glavi. Pa dva su mi izvadili, jedan ne smije uvod blizu mozga. A tri su odavde izvadili iz nogi. Noga skroz oštećena, odavde do ovde osjećeno, ovako rasjećeno. Sve geleri bili. Stid meni to zasukivat, svaka mama kod djeci. Ja sam žena obrazlija, sam sama matora, ništa nije našta. Evo znaju moje komšije, kakav sto moće. Hvala im, ko pomogne i niko ne pomogne. Znači, evo da opet ponovimo, liječenja nemaš, nemaš ništa, liječenja, ne primaš ni od socijalnog. Nemam ništa, Bogam, evo znaju svi da ja ništa ne primam, Marki. E, nemam od čega da živim, evo svi ljudi znaju, ovi svi moji komšije, hvala im ko braće. I ko pomogne, ko ne pomogne. A Nano, reci mi kad je Ramazan bio, ja vjerujem da je tu bilo, jel ti dolazilo ljudi? Dolazilo mi je sine ljudi, ali ja padam, ja dok sam mogla klanjati vitre, ja sam od toga živila. Ali sad ne mogu ni da, nekad jedva sjedeću obavim svoje što trebam, ne mere. Ne mere, unesvijestim se, padnim. A kad je bio Ramazan, tolike godine sve sam od toga živila. Dok sam mogla ja. Aha. Nisam ni od kog ništa ni tražila. Ali evo dvije godine, tri, pala sam, ne mogu. I gotovo, totalno. A dok sam ja mogla, ja sam se borila, narod je meni donosio, ja sam to odrađivala, klanjala, živila od toga. Kad je Ramazan, kupi mi brašna, kupi koje šta. Ali ja ne mogu. Uz ovaj Ramazan, evo dobila sam, bila ona dva paketća, pala im puno. Žena me tamo upisala da ti pakete. Tepić mi jedan donijela žena tepi. Ene ga nisam ga ni razastrla. Mali, dali mi za pomoć. Suđi se vop. I eto, sina, tako je to bilo. Ja nisam nijetkog ništa. Ja sam huda borila se dok sam mogla. Jako sam već pala, ne može. A dok sam mogla, ja sam tu. Znači, faktički, to ti je bio izvor prihoda. To mi je bio izvor prihoda, hvala svijet ova, sva su sela meni donosila, osvakle, hoći se ovo. Ali ja nisam mogla više, ja ne mogu više. Ne mere, nema više uđenja. Da, nije više ko što je nekad bilo, nema se ni snage. Nije više, ne mere, nemam snage, ti strpljena se, vidite sami kako je što je. Ja jedva pričam, ja ne mogu da pričam. Ne idim, ne mogu spavati. I zato i padam, nemam snagi, nemam ništa, nije da šta. A naravno, jesi ono sve sama ti isjekla ono drugo? Nijesam. Druga žena je malo isjetkala. Ja sam sam tri grane isjekla. Ona izbi pa isjeca, meni prođe tudi, hajde da ti malo nano. Sjeće, nemoj baka, hajde da te uvedim kućeko, pa neka me malo da se otimam na zrak, ne znam što ću. Pa kaj ne mereš hudu, ne svijestija se koji neki dan. Tako ona neki dan pošla i našli su me ovdje ja, u nesvjesnom stanju. A bila u nesvjesnom stanju? U nesvjesnim se, pa ne znam za sebi. Padnim. Pa da ne znam da dođem sebi ti vakacine. Ne jedim ništa, ne imam od čega. Eto. Kako je tako, eto. Hvala narod, eto viš ova žena, ona... I svi, eto, Boga mi istinje, narodi,
osvakle, donesu meni maksu, napravi šta god pa me moli. Ej, Nino, molim te, gdje se vapje, gdje malo koji zalog, ako može i kako, ne mora. Ne mora. To je ukisne, to je iz ugorači, macama iznesu ranu, ali hvala narodu koji meni to donese i ispeče. Hoće ljud se vap, hvala im. Hvala, hvala i ime Jeste, jest, svaka. Boga mi, sine. Eto. Draga Nada. Eto, to će, sine, nikakav, Boga mi da vam kajem kod djecu. Hvala vam puno kad ste došli da me obiđete. Puno vam hvala. Da smo znali, došli bi Nano mi ranije, ne niste bi čekali, vi nismo znali. Nije imao ko da povedi računa, došla je neki dan žena, ja sam joj plakala, vidi u kakvom se stavati, da ja sva padam, stepim. Nano, dobro bi bilo da ja kažem, reko, gdje molim te, pozovi, reko, ne znam što ću, sine, hoću biti, Nano, ja ću pozvati, doći će oni. Koliko si, Nano, već vremena sama u ovoj kući? E, moja sine, sama sam ja, kako sam došla otude iz Srebrenice. Kad sam vam došla, bila sam u stanu. Stanovala sam, opština je napravila taj stan. Potli je napravio taj moj bratić u malo kući. A on je imao neke probleme, šta ja znam, popio solnu kiselinu, otrovao se. Mlad, uništio svoj život, šta je bilo, kako je bilo, ne znam. E, ja sam jako ostala, ne znam. On je tamo tu živio, nije ovdje. I belaj su sine, ja sam, eto, nema ništa, ni za čim, ni s kim. A rodom si iz Srebrenice, je li tako? Ja sam rodom iz Vornika, da ti pravo istinu kažem. Pa sam u Srebrenici imala te probleme, bila sam tamo. Ne mogu ni da pričam, zgubila sam dosta naroda, zgubila sam dva brata. Zgubila sam dosta family. Uglavnom ovdje stanuješ dugo vremena si ovdje. Dugo godina. Ja sam mogu shvatiti. Dugo godina sam, ovdje 6-7 godina sam. Dugo sam godina. Stanovala sam i dalje koje kut. Kad sam mogla, borila sam se, ali više ne mogu. Ne mogu više, eto te. Dok je moglo, eto. Jako uglavnom, Nano, je li tako cijelo vrijeme si domaćica, kod kuće si uvijek bila? Cijelo vrijeme sam. Kod kuće plela, huda, neverla, prste iskrivila, pletući. Što mi kod dani, ja ospim. Plela one stopice, plela čarape, plela svašta, borila se, borila, nijako više ne može. To jest. Nisam ja od vrata do vrata, ni tražila ništa. Ja sam se borila dok sam mogla, ali više ne mogu, pa eto, vidi Bog. Ne more. Da je moću Bože. Došla je Jana da došla, pa ja. A vama, ja se zahvaljujem, narode, koji ste došli da vidite moju stvoću. Puno vam se zahvaljujem. Mi ćemo, Nano, ovo što prije objaviti, da pokažemo eto, stvarnu situaciju. Eto, molim vas, objavite, ja bi vas molila. Ako je moguće, ako šta može, ako ne more, opet vam vola. Vjerujemo ja se da će pogledati. Da će ovo pogledati ljudi koji su zaduženi za neka pogleda, da se nešto riješi mjesečno za tebe. Trebalo bi se riješiti bilo šta imamo, ne imamo čega da živi stvarno. Pa da nisam bolesna, opet bi se nekako borila, opet bi što šta ko me pomogla radila ako mogu, ali ne mogu više. Eto, vidiš, ovu sam ruku lomila, a iskrivili mi se prsti, huda plela, develala, mučila se. Ko što kažu, ni stopice, ni jako sam bosa. Borila se kroz život. Narod donese odjeće, donese koje šta. Ne mogu ja više ništa. Napala, ja narodu se zapalim, stvarno. Donesu ljudi da jedim, da ispeću i pitu. Uglavnom, oni koji su znali tvoju situaciju donesu, oni koji nisu. Ja koji nisi znali, oni ne dolazi. Došao bi meni mnogi narod, meni jako narod boli, ja sam... Živila svoje, što se kaže, kako sam mogla i umjela, snalažila sam se, ali više jako ne mogu. A došli bi mnogi meni da pomognu, ne znaju. Ali ovi koji su znaju, koji su blizu istinje iz dubokog hotle, oni donesu iz Srebrenice. Stvarno, ja se narodu zapaljujem. Donesu supu, donesu pitu, donesu
sirup, donesu tablete, kupe opateke. Bore se za mene, ne bilo, ali šta ću kad ne može. Svaka im čast, Bogan. Jes, ja se Bogan zapalijem. Ima stvarno žena što dolazi svako drugi, treći dan, drugi dan. Starija je to žena, ba, ona je matičarka bila, matičnom uredu radila. Radila, bila u Dubokom, radila u Tinji. Ali ona je čula moju situaciju i ona donese iz peče. Pitu iz peče, kolače iz peče. Evo Nano, gdje molim te, gdje Boga ti jedi, gdje. Ma ne mogu, ženo, draga, hvala ti, ne mogu da uđe u Cinje, da uče, ona donese mene, što što. Evo, iz Srebrenika ima isto žena, iz Belica. Što donosi meni hranu, donesi mi, moli me da jedim, ali ne mogu. Eto, ja sam išla na tu komisiju 5 puta, ništa nisam mogla ostvariti. Bez obzira što si ranjavana. Džaba je što sam ranjavana. Eto, da vi samo vidite, nema ali ja ne veze, mogu. Nema veze, meni nema, stid, mi te vjerujemo. Meni je stid. Nemaš potrebe pokazivati. Jes, neću, stid me. Sine, oprostite, ništa, kod djeca. Ništa. Eto, odavde do ovdje u mene, evo vidiš, ovo se zna, vidiš, skroz je odavde do ovdje. Da vidi se ožiljak. Jes, Boga, možiljak. Sretja nije kosto oštećena. Lagati ne znam, sine, ne mogu, samo pričam Božju istinu. Ja to ne znam, ne umijem i meni to ne treba. Ako ko more, vidi situaciju. Ako ne more, ne može. Ne mogu ja, samo nešto me buče, me hoću ko da padnem. Ko ne, nešto, ko propadam u nešto. Znaš, mozak mi se okreće, da razumite. Kažeš, godine, to sine. Srce zna isto pravi probleme. Srce imam, ono, jako mi, znaš, ono, nekad, jako otkucaj srca. Opet se malo smirim, pa eto, da mi nije naroda, da mi ako što šta pomogne, ja ne znam kako bi. Eto. Nadam se da se neko javite, evo, da te odvede na te pretrage i da... Da vidimo o čemu je tu riječ, zašto je tu. Do sad nisi bila kod doktora i faktički ne znaš koja ti je dijagnoza. Ne znam, sine, ja nemam pravo na liječenje. Ovo što za srce piješ, to je neko ti rekao da piješ ili kako? Ja, pa bolje mi bude ovo, opet ću ja moći ženu da mu uzme. Nemam, zašto? Nemam joj para da joj danim da kažem ženo, evo ti uzmim. Već ona uzme huda svoje sredstava, ja ne imam para. Ja, ona kupi mene. Evo tebi, Nino, ali stvarno mi to pomažu, mi ti lijekovi što ona me donesi njoj, hvala puno. Ja se njoj zapaljujem. Ja malo kad popijem, malo se smirim, malo ne drhtim puno, ne tresim se. Manje me na umanje mi bolovi, tako eto. Da se osjećam teškoću, imam i u glavi sve. Yeah. I onda eto, ako bi moglo ko šta da malo pomogne, eto. A ja se vama puno zapaljujem. Hvala Bogu, kad ima i dobrog i naroda i takvog naroda, milostivog da... Ima naroda, ja vjerujem. Ja se puno zapaljujem. I eto, tako. Sine, imaš, šta je? Imaš li ti, Nano, kakav broj telefona da mi možemo sebi upisati? Da te neko može dobiti na telefon? Pa imam ja, sine, neki oni mobitel... Da se možeš javiti na telefon? Ja, imaš li to? Ja. Mogu se ja javiti na telefon. More, sine. Samo ja sam žena nepismena. Ja možeš se, znaš se javiti na telefon. Ja znam se javiti. No. E, tu me, tu a me. A ne znam nikog zvati. I ne trebaš nisam zvati nikog. Nisam, sine, išla u školu. Ej, moj sine, moj, stavacija nikaka. Tako, ti sad u ovoj kući, Nano, imaš struju, jel tako? Ja imam struju. To je, imam ja nije... i vodu i struju. Ja. Ta je uveo mene. I vodu i struju. Eto, ne znam da li sam te upitao režije, kako uspijevaš rješavati, kako plaćaš? Kako to? Plaćam, eto, i zadužila sam se, Boga mi, posudila sam u ženi para, pa ako mi rekao ko pomogne, ja ću tebe vratiti, ako kad ne pomogne, ja ću tebe halaliti. Eto kako. Ja. Voda, struja, sve se plaća, sine, ova rasvjeta, sve se to mora plaćati. Eto, a najgori mi za ogrijem. Ali eto, pomogne narod, koliko more, koliko ne mere. Hrana, zima ide kako će, ako budem koji dan i koji godinu živim. Trenutno se tiče ogreva, samo imaš ovo. Imam još malo. Imaš još malo? Imam još malo. Ali ne može biti to za sve. Hrana, ma ne mora biti dječ. Ima to ništa, sine. Imam još jedno, 2 metra, 3, ne mene to biti, narod mi nanio bolo. Granja ovoga malo.
Vidim, kod tebe se ništa ne baca. Pa nema, sine, kod mene je situacija, eto, vidi sam po tome granju, više nemam ti još šta. Kako ću bat kad nemam otkleda uz mene? Preživljavanje, teško je kad ti nemaš ništa, ni odašta. Situacija nikakva. Ja dok sam mogla, ja sam se borila, da vam ljudi kažem. A hvala i drugim ljudima koji su mi izlazili u susret. Uzimali su ove stopice po troje, četvere, samo da bi mi pomogli, nije to njima da to treba. Ali ja sam plela ove poluvere, plela koje šta sad ne vidim dobro ni na oči. 3 godine kako sam oči liječila, trebalo oči da peršim, nisam persala. Ali nikakve situacije. Ajde sve radoću manje više. Ali ne mogu ja na noge. Najgore što ja padam. Tu je. Eto. Da, mi, pogotovo ta desna tamo što je. Pa sve, oba dvije noge, ne mogu ni na ovu zdravu nogu, ali ova je već, ona je isto oštećena. Glava je isto oštećena. Da, tu si mi rekao. Eto, evo, Boga Migeler, evo ga ovdje. Nisi ga još, nisi ga ne smiju izvati, oni tu izvati, kad sam bila u bolnici u Srebrenici. Ja sam bila u bolnici 20 mjeseci, 20 dana. Posle me otpustili, potli za guđe, za rat. Jedva smo vam živu glavu iznijeli. Više nije nek što jes, ali da je Bože, nije to kod mene same. Nisam nikog za to osuđivala, šta ja znam, kako je to bilo, šta je to bilo, pa to je, šta je tu, ja. Nisam si išla u Hag, nisam išla nidi. Nisam išla dolje na asfalt, ko što se ovi drugi legnu pa asfalt, pa ne mogu drugi ljudi ba da prođu, šuti, šta će, šta je bilo, gotovo je. Ne možemo mi ništa tu vratiti. Nisam nikome, ni žužila nikoga, ništa kazala. Dođu u meni mnogi narod. Ima jedna žena u Austriji. Zaboravila sam kako se zove. Ona je jako dobra. Ona kad god dođe, ona meni makar 20 maraka dani. Ili 50 maraka. Tu je jako žena dobra. Žena je Srpkinja, ali je dobra silu ko lijep. Hvala joj do Boga. Bolja mi je da je njeno dobar na on sine. Evo ti makar bilo šta. Boga mi je sjako, je ta žena dobra. I sad ne znam kako je, da li je dobro, da li je došla vam, da li nije. A zna žena svu moju situaciju. Ja. Jako dobra. Pomogu mi koliko može. Nakon ove priče će se tu promijeniti dosta stvari. To ti ja mogu iz iskustva reći. I naravno, zahvalit ću se što si nam ovo sve ispričala, podijelila s nama. Hvala vam tako puno, je, kako živi bili. I ti nama, da si živa i zdrava. Ja pa mi se puno zapaljujem. Da vidimo opet. Doću mi tebi ako opet. Ako bude, Bože pa. Da pričamo ja malo radim. O ljepšim temama. Ako bude, ja da bude. Ja da mi bude upit, žena donijela mi lijekove, a hoće. Rekla mi je u petak doći, donijeti opet od srca. Donijeti malo što šta voća, kako malo šta god da mi... Ako mognem da jedim šta malo šta, eto. Hvala ti, Nano. Hvala ti na ovoj priči. Hvala vama, hvala. Da budete mi zdravi, da vas Bog čuva. Šta vam ja mogu drugo, djeco moja? I ti nama, ako Bog da. Veseli bili, zdravi, i eto tako. Samo vrata da proće neće mi maziti. Malo svjetlo Nano ovdje. Ima ova, dobro sine.
Pa da nema. Šta da radim, Bogo? Ovo ću da podnijem. Eto, dala mi žena teci. Dala mi moj broj televizora. Jedan radi, jedan ne radi. Nalim mu malo šoša, kakih dekica. Evo da je ovo donijela. Dva kolica na ukli. Ne jedna šta će zima. Ne mereš ići.